Možem da mi napravite negde paralelu. Kako se osjećate sada kada sad negde napravimo sve ove emisije i minute provedene na Radio Televiziji Srbije, a da se vama ne emituje izjava u kulturnom dnevniku? Zbog čega? Pa to je bilo, to samo pokazuje koliko su ljudi uplašeni. Koliko je to jad i beda u stvari. Pošto sam tu dosta jednu bezazlenu stvar rekao, da recimo Vučić ne treba da se meša u rad ovoga stručnog tela kakav je krizni štab. Da prosto to treba ostaviti ljude na miru i da oni govori istinu. To je sve što sam rekao. I oni su, inače intervju je bio duži i ova novinarka koja mi ga je tražila rekla, u divan vam je intervju, ali samo kad biste hteli da ovaj odgovor izostavimo. Ja sam rekao, naravno, da ne može. I onda je to cenzolovka valjda našla i od toga se ipak je prodrlo u javnost. Ali to samo pokazuje, njoj je urednica rekla, to ne sme. Pominje se Vučić. To ne sme. Ovo drugo, neki ide, ali sve ovo što ja pričam. I samo želim da vas pitam, da li postoji kulturno-obrazovni program na Radio Televiziji Srbije, obzirom na to da neki kažu da ne postoji, a opet drugi kažu postoji, ali se on ne prati, već se radije gledaju neke druge stvari. Kakav je vaš stav po ovom pitanju? Postoji, ali je po mom onako saznanju i u ostalom iskustvu dosta pasivan i ne proizvodi dovoljno i verovatno nema ni sredstava. Nekad su tu radili sjajni ljudi. Znate, to je bila i obrazovni i dečji program je bio izvanredan. Znate li ta dečja redakcija kako izgledala 70-ih, 80-ih godina? To je bio Duško Radović, to je bio Ljuba Ršumović, to je bio Dragan Babić, to je bio Andrić, tu je bio Miša Brujić, znači, to su bili briljantni ljudi, Mila Stanojević, Bajford je onda došao. Znači, to je bila onako stvarna ekipa prvog reda. Sad mi recite jedno ime nekoga ko radi u tim redakcijama, u dečjoj, kulturno-prosvetnoj, u obrazovnoj, to jest, kako se kaže. Tako da, ja mislim da je to, a naravno da onda nije bilo Pinka, nije bilo te konkurencije, kompjutera još uvek nije bilo. Još uvek nije bilo iPhona i tih raznih drugih razbliga. Ljudi su bili upućeni na televiziji, to prosto treba reći istini za volju. Da su prosto uslovi bili bolji. A danas je televizija postala, umesto da bude ono što bi mogla da bude, kulturni instrument prvog reda, ona je postala politički instrument. I ja gledam ovu online nastavu, to je dosta tužno. Sad ovo što se daje deci, ja gledam sa svojim unučićima to. To je od nevolje i to slabo će neko nešto da nauči od toga. A nekad su ljudi učili gledajući mitove i legende. Ali šta hoćete da kažete kada kažete da je tužno? Mislite da je to siromašno preneto ili hoćete da kažete da je šturo, da to nije prilagođeno lijepo? Mislite na ove online nastavu? Da, na online nastavu kada ste se dobro. Pa ja mislim da još uvek, to može biti bolje, ja verujem da će se popraviti. To je stvar malo i rutine i naravno ljudi koji to rade nemaju iskustva televizijskog. Kamera plaši ljude, ona ih zbunjuje, nekako ih inhibira. I retki su oni koji se sa kamerom odmah uspostave kontakt. Tako da to, ti nastavnici, ja verujem da će se to popraviti vremenom i naravno u hodu se otklanjaju greške, previdi, nesporazumi i tako dalje. Biće bolje. Pružili ste podršku vašim kolegama koji... Iskreno da.